Da šta bi trebalo da urade ovi nadležni i ko su nadležni? No, nadležni, zna se ko je, Ministarstvo za energetiku i za... Jer ta centrala pripada sistemu HE Đerdap. Da se ja ne ponavljam, pogledajte ovu ogradu. Da. I šta kažete? Pa ništa, to je, ne znam zašto je dotle napravljeno. Zašto nije do kraja betona? Pa tu masa ljudi silazi da natoči vodu iz ove cevi gde i ja silazim. Tako je ovaj dečko iz Afganistana sišao ispod mosta da natoči vodu i evo ne mogu da ga nađe još. Tako je, ja tu isto silazim gde je ova cev gde izlazi pijaća voda. Da, tu ispod, da. Ali samo u letnjim uslovima, kad je nivo vode, letnji vodostaj. Inače, sada na ovom vodostaju mi ne pada na pamet. Ima ona emisija na televiziji Da sam ja neko. Da ste vi neko? Pa da sam ja neko, prvo, znači treba da se taj kanal produži ograda do kraja betona. A to što se, ja sam slušao neke priče, da se ceo kanal kroz grad napravi ograda, pa to je besmisleno. Da, to ne, ali mogu table. Pa table da, ali... To je jedno, drugo, a na mostovima da se stave upozorenja. Tako je. Pa mora nešto da se stavi. I da se poštuje režim rada. Samo da se poštuje režim rada hidroelektrane, ništa više. Ja sam po... Najveći hobi mi je ribolov. Ja sam inače strastveni ribolovac. Mi nemamo ribe ovde uopšte. E to je sledeća tema. Šta je s Nišavom? Pa Nišava je ubijena reka. Mrtva reka. Kad vi pustite da rade obe turbine i kad povećate vodostaj za 2 metara i kad se riba mresti u tom periodu, pa to sve odnese, to sve ubije, to sve uništi. Zato mi nemamo pastrmku kao pre nego što je centrala napravljena. Jeste u jezeru je imao ovde? U jezeru je imao, ali ovde nema. Moj komšija iz Đerma, ja sam imao kuću u Đermu, koji radi u HE Zavoju, baš tamo gde su turbine. On mi je pričao da tu kroz one turbine prolaze glave kao ljudske glave od riba sa mlevene. Evo, pogledajte ovu dečicu. Da. Eto. Da. Samo zamislite daleko bilo opasnost. Nišava je postala, Nišava nije više, ona se ne zove Nišava. Ne. Ne, vi i ja znamo Nišavu iz detinjstva. Tako je, pa ovde su bili... Šulejn brzak, peti brzak, sedmi brzak i tako dalje. Sad su napravili kanal. Kanal kroz grad. Kroz centar grada. Dobro, da ste vi neko, ponovo pitam. Koje pitanja postavljate? Samo da se poštuje režim rada hidroelektrane HE Pirot. Tako se zove, HE Pirot. Ništa drugo. Jer vodostaj bi se povećavao za maksimalno 20 cm. Imali bi i ribe, bila bi bezbedna voda, 20 cm ne znači ništa. Ali 2 metara su već ogromna voda. I Nišava je, kada se pusti od ozgo zavojska voda, ona je hladna, ona nije za kupanje više. Ne, ona je oko 9 stepeni. Oko 9 stepeni je i zimi i leti sa te dubine gde su vrata. Ja sam i tamo išao gde su vrata, gde se ispušta voda u tunelu. Dobili smo onaj... nazovi bazen. Bazen, to je ruglo. Evo sad se pravi pored ovog bazena, zato što HE Đerdap nije više hteo da dozvoli da se uzima besplatno voda iz Nišave, odnosno iz kompenzacijonog bazena, da bi se punilo kupalište. A jeste čuli za 2 mini hidrocentrale ispod Bele Palanke? Jesam, pa to je najveća glupost. Dobro, gospodine pukovniče. To je najviđena glupost. Bio sam je na tim hidrocentralama u Beloj Palanci, da pecam. On je napravio riblje staze, pa to je izrugivanje prirodi. Riblje staze kroz koje ni šljepik neće da prođe. A da ne pričamo o pastrmki, o... Ima jedna teorija zavere. Neka se ljute, baš me briga i ovako se sad ljute svi na mene. Da oni, kada puštaju vodu, razmišljaju i o tim hidrocentralama. Pa da. I njima treba voda isto. Dramska pauza. Da. Sve je to povezano jedno sa drugim kao sistem spojenih sudova.